Da krenemo najpre od uređenja Doma vojske. Dokle smo stigli? Dom vojske ide zacrtanom dinamikom. Kao što možete da vidite, već je dobar deo i fasade završen. Mislim da je ostalo oblaganje kamenom na određenim mestima. Što se tiče unutrašnjih radova, mislim da će se krenuti od ozgo na dole, što je normalno. Međutim, tu nas, kao što znate, čeka i uređenje ove velike sale. I tu je, tu će biti malo problema što se tiče rokova, zato što je sala posle toga ugovarana. Ja iskreno kažem, ne znam dokle je sa ugovaranjem stiglo, ali ona zahteva ozbiljnu rekonstrukciju u smislu ventilacije, pre svega, celokupne elektroinstalacije, sedišta rasvete i ostalo. Tona. Tako, rasveta, tona, možda čak i projekta akustike novog. Međutim, smatram da ovi radovi koji su ugovoreni, što se tiče prostora za biblioteku i za startup centar, eventualno Pirotski upravni okrug, i veliku čitonicu dole sa multifunkcionalnom salom, mislim da bi to trebalo da bude već u januaru gotovo. Dobijemo veliki prostor. Kako ćete ga, ranije to bio restoran, dole onaj klub Kuglana i tako dalje. Šta od tih sadržaja ostaje, šta se menja? Mi smo, ako se sećate, već do početku rekonstrukcije dali čak i javni poziv građanima da daju svoje ideje i tu su se najviše javili bivši korisnici tog prostora. Smatram da prostor u podrumu, ajde da krenemo od ozdu, pošto znate da i tamo je bilo najviše problema sa vodom koja je podirala dole. Kada to završimo, smatram da taj prostor nikako ne trebamo da zatvorimo samo kao depo, već da damo korisnicima, da li su to plesni klubovi, da li su to muzičke sekcije, koje mogu da budu čak i zvučno odvojene dole, a jedan deo da se iskoristi za depo. Što se tiče prizemlja i onog velikog prostora gde je bio restoran, iskreno stava smo da to ne treba nešto mnogo komercijalizovati, nego da biblioteka dobije savremenu čitonicu, ali i panel salu ukoliko ima potrebe za njom. Vi znate da mi u tom delu i Dan grada i razne druge manifestacije organizujemo i mislimo da to treba da ostane javni prostor. Što se tiče drugog sprata, sva odeljenja biblioteke treba da budu sagledana po međunarodnim standardima kakve biblioteka i zaslužuje. A što se tiče gornjeg, mi projektujemo proširenje startup centra, ali zaista ima dosta, mislim da ima 1000 kvadrata na tom gornjem delu. Verovatno razgovarali smo o tome da i Pirotski upravni okrug dobije svoj deo. Sa druge strane, još uvek smo otvoreni za predloge, naročito što se tiče nekih aktivnosti koje su vezane za umetnost. Jer, kao što znate, sala Doma kulture, odnosno fasada Doma kulture će biti rekonstruisana u narednom periodu, a Dom kulture, čini mi se, nema baš dovoljno prostora za sve sekcije koje se tamo održavaju. To će biti pretpostavljena jedna celina, kompletno Dom kulture i Dom vojske. Tako je, prvo treba da je smatramo kao funkcionalnu celinu, a kasnije kao građevinski objekat. Oba objekta su građena u isto vreme, sada doživljavaju rekonstrukciju isto vreme i treba da imaju isti stil rekonstrukcije. Zato je Dom vojski projektovan tako sa ovim staklenim delom, da ga tako nazovem. I zaista smatram da ustanove kulture treba da upravljaju time, ako je već najveći objekat javne namene u gradu, da to bude javni prostor za sve ljude. Kad očekujete kraj? Teško je reći. Ja mislim da kraj ovog dela, koji je ugovoren, krajem januara bi trebalo da bude završen, a što se tiče sale, ja se nadam već u toku početka leta da bi trebalo da bude.